Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo 4 praznične salate. Idemo! Za prvu salatu nam je potrebno 2 sveža sitno seckana krastavca. Zatim mi je potrebno 4 kiselih krastavaca, isto ovako sitno seckano. Potom ću dodati kuvani grašak, 4 supene kašike. Sada ćemo to začiniti. Dodat ću soli, dodat ću bibera po ukusu i onda ću iseckati malo sveže mirođije i malo svežeg peršuna. Ovako, što sitnije. U salatu dodajem sada seckani peršun i mirođiju. Sada ću dodati 2 supene kašike maslinovog ulja. I sad ćemo salatu promešati. I ovako pripremljenu salatu sipat ću u činiju za posluženje. I ovako pripremljenu salatu nosim u frižider na hlađenje. Za drugu salatu mi je potrebno 250 g kuvanog belog mesa koje ću iseckati na sitne kockice. Evo ovako i tako ćemo iseći svo belo meso. Kad sam iseckala belo meso, na kockice ću iseckati 70 g tvrdog sira. Ovako. I tako ćemo iseći sav sir. Sada dodajemo sastojke, seckanu piletinu, seckani tvrdi sir, dodat ću 2 rendane šargarepe, sveže, i 200 g kuvanog belog pasulja. Sada ću to promešati. I začiniti. Dodat ću malo bibera, malo soli i 3 supene kašike majoneza. I sve to promešati i sjediniti. I ovako napravljenu salatu sipat ću u činiju za posluženje. I ovako pripremljenu salatu nosim u frižider na hlađenje. Za treću salatu mi je potrebno 200 g pečenog svinjskog mesa. Ovo je meso od plećke koje ću iseći na šnitice, pa onda na sitne kockice. Evo ovako. I tako isečet ću svo meso. Kad sam iseckala meso, zatim ću 70 g tvrdog sira iseckati na kockice. I tako sečemo sav sir. Kada sam isekla meso i tvrdi sir, sada ću iseckati svež kupus. Jedno 200 g, sečem ga kao za salatu. Ovako iseckan kupus dodatno ću usitniti ovako sa nožem. Ovako iseckan kupus preručujem u činiju. U kupus dodajem 2 supene kašike kuvanog graška, dodajem seckani tvrdi sir, dodajem meso i 2 supene kašike majoneza. To ću promešati i malo ću začiniti. Soli i bibera. I sad ćemo sve lepo sjediniti.
I salatu ću sipati u činiju za posluženje. I ovako pripremljenu salatu nosim u frižider na hlađenje. Za četvrtu salatu potrebno su mi 2 kisela krastavca koje ću iseckati na ovako male kockice. I tako ću iseći sav krastavac. Kad smo iseckali kisele krastavce, zatim ću 50 g tvrdog sira iseći na kockice. Ovako i tako ćemo iseći sav sir. Kad sam isekla tvrdi sir i kisele krastavčiće, iseći ću jednu jabuku, prepoloviti na pola, ovako očistiti od središnjeg dela i iseckati i nju sitno. Evo ovako i tako sečemo celu jabuku. Kad sam iseckala jabuku, sada ću jednu mandarinu oljuštiti. I očistiti ovaj beli deo oko svake kriške. Ovako očišćenu mandarinu, sad ću svaku kriškicu presjeći na pola. Ako ima unutra semenka, izvadite. Sad ću sve iseckane sastojke staviti u činiju. Ovdje imam iseckanu jednu crvenu svežu papriku. Dodat ću jabuku, mandarinu, kiseli krastavac, tvrdi sir. Sada ću iseckati malo svežeg peršuna i mirođije. Ovako sastaviti i sve sitno iseckati. I ovako iseckanu peršun i mirođiju dodajem u činiju. I na kraju u salatu dodajem 2 supene kašike pavlake i 1 supenu kašiku majoneza i sve ću to promešati. I ovako pripremljenu salatu sipat ću u činiju za posluženje. I ovako pripremljenu salatu nosim u frižider na hlađenje. I evo, salate su spremne za posluženje. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo pripremaju i dobit ćete ovako nešto veoma lepo i ukusno. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i pripremite ove 4 super ukusne brze salate. Prijatno!